isto to što ja kažem. Ja sve što sam radio u životu, ja napravim nešto čark. Ne, taniš ti, ja to bolje. Kaže, Stefan, to meni sve isto osma. Šta god ja osmislim, nego neka, nemaš ti pojma kad sam ja to, di ćeš. Isto tako osma njemu, ko Mirko meni. Šta je stavio, ta, kaže, taj kaže, granit, kao to vište, što je to ladno. Razumiješ? Ložio na šporet i peć, ja stavio centralno grejanje. Ej, taj pele treba da se čisti svaki dan. Renovirao kupatilo posle 30 godina. Ono je bio bojle, gorenje, sve više ležice. Pecka se tuširaš, pecka te struja. Ja sad sve novo, to ono pločice završim. Kaže on, sve to lepo, ali ono je bio bojler, mogu još da traje. Bojler kupljen 80. Znaš, sve je bojler, samo sve što je rekao. Sve to makar šta, ja to bolje. Pecka te struja dok hit, se tuširaš. Hit je, Miki. Šta ti je rekao Osman kada si došao? On je onako, kroz sve ove godine Zadrug je postao ozbiljan onako hroničar realitija i svi vole da čitaju njegove komentare i onako u stihu kako on to piše. Yes. Stvarno je potpuno unikatna ličnost kada pričamo i o roditeljima, ali i generalno kada pričamo o nekome ko prati realitiju. Da, postao mu je nekada i ozbiljan hobi. Naravno, kada sam ja u realitiju, normalno da je moja najveća podrška i da jednostavno, dok sam ja u realitiju, znaš, ono, nekako to shvata se ozbiljno i mene komentariše. Nikada nije bio pristrasan kada sam ja u pitanju i onako zna više navrata i mene nekako i da osudi i da provuče kroz te citate i kroz tu njegovu poeziju i ne znam ja, onako da me potkači, ali naravno da me je tu bio i da me uzdigne i da me, to, da me podrži. I stvarno ove sezone nema nikakvu zamerku što se tiče mog učešća, sjaj, tako da sam jako zadovoljan i... Da, ja moram da kažem da to važi i za svo troje vas, da ste stvarno u ovoj sezoni bili onako i omiljeni i niko nije imao ni jednu reč da kaže lošu ili za neki potez, korak, naravno svi pravimo neke greške ili mi smo nešto radili drugačije, ali no, drago mi je da, sam, da ste ovaj moj gost. Vidjet ćemo kad krenu da se javljaju večeras ovi zodijakovi. Ajmo onda da krenemo. Ja mislim da već imamo nekoga na vezi 0677 300 300. Naravno, gledat ćemo i priloge koje su vezani za vaš boravak. U realitiju, Anđela, jesi li dobila jedan neki komentar koji se odnosilo nešto, pa možda nije trebalo to tako i tako da uradiš. Stvarno, evo, što se tiče porodice mojih najbližih, oni su meni toliko rekli da sam bila toliko pametna, da nisu znali da sam toliko pametna dok me nisu gledali svih ovih 10 sezona. Da, nisu to lepo, moram da kažem iskreno. Pa divno. Jeste, stvarno. Jer nisu imali prilike nikad da mene gledaju kako se ponašam s polja. Kad pođem sa društvom, kad sam u školi, kad sam, ne znam, na poslu. Da. I gledali su me svako moguće situacije gdje kažu toliko smo te upoznali da nismo znali da tako dobro znaš samo da doneseš neke bitne odluke. Obzirom da si tamo donosila svaka odluka koju ti doneseš je te kako ovisilo od toga kako ćeš se ti pokazati. I svaki tvoj izbor je stvarno bio pravi. U nekim trenucima kad si možda i krenula da vamo i tamo, na kraju si ipak dobro presudila i donijela pravu odluku da nemamo ni jedan trenutak da ti zamjerimo, nego stvarno da si bila jako i mudra i pametna. Meni je to nekako najbitnije da ih nisam ni obrukala. I stvarno to kad sam čula da onako mogu čiste glave da izađu među narod i da čuju samo dobre stvari, meni je to, meni je puno srce kad čujem da su oni srećni. Divno, baš mi je drago. E, hajde da uključimo gledaoca. Halo, dobroveče. Halo, halo.